Držala je u ruci, ali gdje i držala je one. Ima veze. Ima veze, brat. Ima kako da ne... Pa šta da ne? Kako se opet poštete? Riblje. Ima riblje. Evo iš. Jesam to rekla, ja sam imao ja su riblje poštete. Je. Plave, ima da. Riblje poštete. Ima riblje, a ja volim riblje poštete. Ja volim i ja, brate. I ona s povrćem je bolje nego... Ne, ja ne jedem paštetu uopšte, ja paštetu nisam jao... Ja volim one pileće. Ne, ja povrćem je bolje. Ma ja paštetu nisam jao 10 godina nazad, ali tako tu riblju i to mogu da pojem. A ja jedem iz blendera, druže. Rekom u Kena. Šta ima? U povrću svinskog pomješana. A u riblju nema. Nema, pardon. E, a prošle sezone je bila pileća, 30 dinara. Znaš kako je dobra, još ona duboka, a, bravo. Jeste, jeste. Znaš kako je dobra bila? Jeste. Nema, eno ima cijena, piše. Imaš te socijalne paštete piše, bolje nego ove. Piše pileća 30, a nema. Jedino rageta što valja. A koliko je ova riblja? Are, ljubo. 90 to bude. Ne vjerujem da je to. Nije, nije, 50 ili 70. 50 ili tako. Sad ću ja vidjeti. To ću sveći kuda kupiti. Ne svješću ja sam, dvije. Kako, brate, za dve stvari, zato neću više da kupujem. Iznervirao sam se prvo što Ani, što nije dobila cigare, nema veze, bar imao, bar imam te pare da je kupim. Iznervirao sam se prvo, prvenstveno zbog Nataše što nije ušlo. A šta je bilo? Došli smo mi i stojemo, Vlada je, Šebez, Vlada i ja. I Vlada je pričao sa Marijom Kulić i oni su otvorili vrata i ja sam krenuo. Krenula je Nataša. Ne, Šebez je ušao. I Nataša je krenula... Pa, Nataša je stigla pre Šebeza. A ja nisam znao. A ja sam rekao Nataši nemoj jer je Vlada bi okrenut i ušli smo Šebez i ja i krenula je Nataša. I ostao bi Vlada i svađala bi se Nataša s njim. Ja sam zato rekao nemoj Nataša i ona kaže pa ja sam pre Šebeza i Šebez već ušao ovamo. I sve vreme idem, kupujem i razmišljam o tome, brate. Ja sam predebil, dečko. Ja sve što radim u životu, ja razmišljam posle 8000 godina o tome. Ša? Eto. Jer već je papir veliki ili on je u... Dobro! Mrazi me da idem do kante.